Niš i Drač preko Prištine već je uveliko trebalo da su povezani autoputem. Ipak tek je krajem jula otvoreno prvih 5,5 km ove saobraćajnice. I samo da objasnim Srbima i svima koji ne žele da vide budućnost i zašto moramo da gradimo pun profil i zato se ja nadam da vi, gospodine Žiofre, nam obezbedite još jedno 60-70 miliona evra poklona, zato što će ovo biti jedan od najprometnijih autoputeva za samo 20, 25 i 30 godina. Mediji su javljali da je otvorena prva deonica autoputa, ali vrlo brzo postalo je jasno da je reč o poluprofilu. Ministar građevinarstva Goran Vesić smatra da je greška napravljena prilikom projektovanja. Kako je preneo Bloomberg, najavio je naknadnu izgradnju punog profila. U startu je napravljena greška kada je 2018. rađen projekat i nije projektovan pun profil autoputa. To će biti prometna saobraćajnica jer predstavlja direktnu vezu sa lukom Drač u Albaniji. Građevinski inženjer Daniel Dašić za Euronews kaže da ipak nije neuobičajeno da se prvo ide sa poluprofilom. Ovo što je sada predsednik otvorio, to u suštini samo presvučen asfalt preko postojećeg polu autoputa koji je krenut da se radi još kada je 80. godina pored Niša prošao prvi taj krak autoputa prema Leskovcu. Imali smo primjer prema Kruševcu polu autoputa. Jednostavno, to se radi kada se očekuje unapređenje prometa i strukture saobraćaja i onda se kreće s poluprofilom jer je on ekonomski daleko isplatljiviji nego pun profil autoputa. Ali se postavlja pitanje zbog čega je svečano otvorena tako mala deonica. Postoji velika potreba za glamuroznim otvaranjima, pogotovo što se ovde radi znači o jednoj jedanaestini, četrnaestini puta od 77 km i mislim stvarno bi bilo mnogo bolje za građane i za političare da se strpi, da se čekaju, da se put završi i onda da ga otvore, a mada ovom dinamikom teško da će bilo ko od nas to dočekati, to bi trebalo biti neka 2049-2048 godina ako gledamo dinamiku koliko im je trebalo da završe ovih 5,5 km polu trase. A upravo zbog te polutrase Stranka slobode i pravde podnela je krivičnu prijavu zbog, kako su naveli, krađe polovine autoputa. Tu je bio gospodin Aleksandar Vučić, predsednik Srbije, ministar Goran Vesić i mnoge zvanice i nikomu nije skrenuo pažnju da ono što on govori nije tačno. Pa smo posumnjali da je možda neko u međuvremenu noću uzeo i ukrao pola autoputa. Važnost autoputa mira naglašavana je mnogo puta. Beograd i Priština su se na njegovu izgradnju obavezali i kroz Vašingtonski sporazum 2020. godine. Stefan Goranović, Euronews.